Dobar dan, dobri ljudi, dobri ljudi. Koji je najteži dan u mom životu? Mislim, ovih dana je to dan odmora. Znači, zaista. Dobro, sad je kišni dan, što je ujedno i dan odmora. To je najteže. Znači, nisam na polju, na suncu. Iz dva razloga, jedno je što nema sunca, a drugi je što sam umoran. Pa sam uspeo nekako da spojim dan kad sam umoran i dan kad je to vreme, baš nešto nije, naročito. Ali dobro, super. Ali vi ne znate, ako niste u tom fazonu da hoćete stalno nešto, da budete napolju, da iskoristite, ono, da imate toliko energije da vam treba da iskoristite svaki dan maksimalno. Što kažu, uhvatite bika za rogove. Ako niste u tom fazonu, onda vam je ovaj osjećaj vjerovatno stran. Ali meni je onako, daj da nešto radim, daj da idemo neki bicikl, da. Jer obožavam to. Kad čovjek može da bude aktivan i sve, ali jednom nedeljno ili jednom u 10 dana čovjek bi trebao da ima taj dan odmora, tako kažu. I to mi je onda ono... Jer ono što vi mislite da je uživanje, ono kao sediti po kući i ne raditi ništa, kad čovjek ima puno energije u životu, onda mu je takav dan onako kao bloć, kao šta je sad ovo? Evo, zašto se ništa ne dešava? Zašto ja nisam negde, ono, u šumi pored jezera? Zašto ja nisam na biciklu i tako? Ali dobro, i zato ćemo napraviti ovu bočnu salatu. Ono, šta je ovo? Ovo je kao neki müsli. Ali u stvari hoću da stavim gomilu voća i sad sam se setio. Da, i vama nisam rekao i sebi nisam rekao, ali... Već davno sam dodavao smrznuto voće, a to je jedna od najvažnijih stvari koje se može dodati. Jam, jam, jam. Sad sam napravio neki malo kontroverzan video o prskusu. Kako ljudi spajaju 1. maj i Uskrs i naprave sebi standardne stvari, ono, raku, čmaru i takve stvari. Ali, okej. Okay. Ovo je sada, smo stavili koliko možemo ovog cereala. I sad ću dovršiti jabuku. I nažalost ne može više ni da stane u ovo moje lonče. Ali dobro. Možda je to dobro ograničenje, pošto još nisam krenuo da jedem sve ovo. A treba napraviti tako da ipak čovjek pojede. Čekaj, da... Će biti dve banane i jedna jabuka. I odmah se nekako lonče napuni. I kao što vidite, ne pravim za ono da jedem odmah. Tako da me ne smeta što će ovaj... Evo, ovo mi je vrećica za smeće. Tako da ono, nisam zero waste, jer ovo svakako kad kupujem müsli, onda imam neki waste. Ali eto, bar recikliram ovu kutiju, pa mi je to kao kesica za smeće. Pa, manje smeće bacam. Inače, juče je bio neki tamo, na ovom nekom punkerskom festivalu, kao hoće da kupi taj veganski sandvič, ali neće ovu. Bio je umotan u onu plastičnu foliju, kao ne, neće on plastičnu foliju. Što je s jedne strane super, jer ono kao, neće da koristi plastiku i uništava prirodu. A s druge strane, čovjek nije vegan, tako da mislim onako, vi štedite na plastici,
a nemate ono osnovnu svest koliko vi šuma i svega uništavate time što niste vegani, što jedete meso i što jedete, znači koristite 10 puta više obradivih površina i svega, umesto za proizvodnju hrane, ljudske hrane. Vi to sve koristite da biste hranili svinje i onda pojeli tu jadnu svinju i sve živo. Tako da mnogo, mnogo treba vremena dok se ljudi ne nauče pameti, ali se šta je tu, eto, zato je tu čiča iz rogače, da vam sve objasni što treba da vam se objasni. I eto, makar ono kao, ja ne koristim plastiku, ne znam šta ti čovjek radi kad uđe kući, da li koristi ovako ove stvari, kao kontejnere za smeće, ili koristi, ne znam, neku, opet vrećicu za smeće. Jer, ono što je vrlo bitno, to je da, naravno, treba smanjiti količinu smeća koju koristimo, ali najveća količina smeća i količina rasturanja i svega što koristimo je naša industrija mesa. Jer to je, vi biste mogli da vratite barem u najkonzervativnijem slučaju 2/3 šume u smeće. Zašto? Zato što da li računate u količini proteina koje svinja proizvede i koliko izbaci, ili ako gledate po količini, odnosno koliko proteina bi imao u mesu, koliko se proteina nahrani, koliko se azota, ako gledate, protein, azot, ista stvar. U ovom slučaju, što se tiče merenja. Ako gledate koliko energije uđe u to da se svinja nahrani i koliko energije dobijete za ljudsku ishranu tako što posle pojedete svinju. Vremeno shvatite da je to, pa prvo po zakonu održanja energije ne možete dobiti više, a drugo dobijete naravno mnogo manje, pošto svinja, ono, naravno, prdi, smrdi, sirota, mislim, ne smrdi, ona smrdi zato što ste je stavili u svinjak, ali svinja sipa toplotu, isijava toplotu, kao i svako živo biće. Ona 90% energije potroši na svoj rast, na svoj život, na to što ide okolo, makar i u tom svinjaku što greje taj svinjak oko sebe. I vrlo mali procenat te energije ide u meso. Tako da ako hoćete da budete ekolog, morate da jedete ono, vegansku hranu. A koja je naravno i bolje i ukusnija i ona za vas dobra karma i sve živo. Ovo je kakao, šećer, banana i zelje, odnosno spanac. Kada sam odlučio da kupim nešto pametno, ja ono, već više sam stvarno počeo da pravim buć kuriše, pa sam odlučio da i ja odem u prodavnicu. Zato je isto dobro da imati dan odmora. I onda se nakupujem ovakvih stvari i svega i svačega. Tako da, da. Dan odmora je najteži dan. Jer onda možda i više razmišljam o svemu i svačemu. Tako da. Okej, ništa. Još jedna mudrost koju ste čuli od mene. Ako mislite ovo nije mudro, slažem se. Ovo sve što joj pričam je krajnje očigledno. I ako ne slušate ovakve krajnje očigledne istine koje vam ja dajem, onda stvarno vam je život gadan i glup. I ono, mislim, ako ste ekolozi, ja sam ekolog, a nisam vegan. Onda ste budala. Mislim, interesuje me život planete, a nisam vegan. Interesuje me, hoću da budem protiv sistema. Sistem živi od vaše nezdravosti. Sistem živi od toga što čak i da ne radite gluposti,
kao što je ono pivo, cigarete i takve stvari od kojih sistem živi jako dobro. Ako niste vegani, nećete biti zdravi i vi živite u zavisnosti od sistema, jer sistem ima monopol na lekove, na bolnicu. I ako niste najzdraviji što možete biti, vi ste u potpunom ropstvu od sistema koji je jedini koji može da vam da lečenje od stvari na kojima živite. Tako da, čak i ako hoćete da budete relativno nezavisni od sistema ili maksimalno da imate svoju slobodu, opet morate biti vegan, inače ćete njam, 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 jedemo meso, uj, dobio sam rak u čmaru, i onda, joj, molim vas, doktore, molim vas, kemoterapiju, i... Dobro, sve je to očigledno, trebalo bi biti očigledno. Sad sam vam rekao nešto što nije u potpunosti očigledno, kako biste malo ono razmislili, da ne mislite da samo kažem evo, jedite banane i bit ćete zdravi. Ne, ima to i razlog. Ako imate neki dublji razlog, onda imate još dublji razlog da činite kako ja činim, odnosno kako čini sav pametan svet. Hvala što ste gledali video Čiči iz Rogače.